Dobar dan, hvala na pozivu. Dobrodošli u Puls Srbije. Sa osmehom govorimo o tome što ste danas kod nas, jer je zaista vaša priča specifična, ali kada se vi sećate tog dana, sigurno osmeha na licu nema, jer se desila velika avionska nesreća u kojoj je mnogo ljudi, kao što smo čuli, preko stotinu poginulo, ali vi ste imali predosećaj. I od tada vi znate zapravo za tu svoju crtu, to neko šesto čulo, a možda i od ranije. Kako ste odlučili da upravo promenite kartu i ne budete na ovom letu i šta se sve kasnije dešavalo? Rekla bih da svi mi imamo to, da kažemo, šesto čulo, jel? Samo što, nažalost, ne vodimo račun o tome i ne dajemo preterani značaj iz različitih, možda kulturoloških sada razloga, ili tako. A tada šta se desilo? Pa naime, ja sam kupila avionsku kartu, ja sam doktorske studije radila baš na Kanarskim ostrovima, to je bio let od Madrida do Las Palmasa. Kupila sam kartu u Madridu za 28. 2008. godine. Ništa. Uobičajen dan, kupim kartu, dođem kući i odem da spavam. I tad su krenule noćne more gde sam sanjala da gorim živa. Ustala sam, probudila sam se sva u znoju, onako, znate, kao i u filmovima što obično vidimo, jel? Međutim, ti snovi su se, ja nisam povezala naravno sa tom avionskom kartom. Prosto je to bio jedna noćna mora, jel? Koja je bila neobičajena i preintenzivna. Međutim, svakog dana bivalo je sve gore i gore. Ja sam počela da osjećam, dolazilo do toga da sam na kraju imala i panične napade. Nisam znala šta se sa mnom dešava. I u razgovoru sa mojim prijateljem sa Kanarskih ostrva, kod koga sam trebala da budem smeštena, Blasom, njemu sam ispričala šta mi se dešava. On je rekao, pa čekaj, je li to povezuješ možda sa avionskom kartom? Što je meni tad bilo kao, pa ne, ne znam. I onda sam onako vraćajući film unazad rekla da, otprilike to tada i krenulo. I međutim, ja nisam želela da promenim avionsku kartu iz više razloga. Prvo što je mentor mene trebao da sačeka tamo, mi imali smo dogovor, meni taj doktorat izuzetno bio bitan i značajan. S druge strane, uplatila sam neka putovanja, pa mi taj detalj bio bitan. Sa treće, što sam više prolongirala menjanje, to je cena bila veća, a ja ekonomskih sredstava u tom momentu toliko nisam baš imala da bi mogla da kupim novu avionsku kartu, jel? Ali kako se bližio dan, meni je bilo zaista sve gore i gore i u posljednjem momentu ja pozivam tog mog prijatelja, kažem mu, vidi, menjam avionsku kartu, kako znam i umem, ili ne dolazim. Na što je on meni tada rekao, pa ne budi luda, molim te, mislim, čekate mentor, dešava se ovo i ono, znaš li da to puno košta, mislim da je malo besmislena cijela priča, jel? Međutim, ja nisam znala što da radim, na kraju u posljednjem momentu, onako potpuno, da kažemo, kao sumanuta, kao da izgubila sam neki oblik kontrole nad sobom, ajde tako da nazovem. Ali ste bili uvereni i sigurni u to što ste osetili zapravo da to treba da uradite? Da to treba da uradim, da, definitivno. I to ste i uradili? To sam i uradila. Otišla u agenciju, čak mi tamo devojka koja je radila ubeđivala da je malo besmislena priča, da pomerim za 10 dana ili više jer će aviokarta biti jeftinija, da sad moram dosta toga da dodam jer je to novac, jel? Jer sam ja zamenila avionsku kartu 19.8. dakle dan pred put. I na kraju niste pomerili toliko dana, već samo jedan dan. Samo jedan dan, da. Došao je taj famozni 20. avgust. Kada je trebalo da letim. Kada je trebalo da letim. Ja sam to jutro rano saznala da je jedan moj prijatelj, jako blizak ovde iz Beograda, poginuo u saobraćajnoj nesreći nekoliko dana prije toga. Tad sam prvi put čula, to me jako pogodilo. Pa sam čak nekako i ja to povezivala, mora da taj moj osjećaj zapravo imao veze sa tim i tako dalje. Nisam bila voljna da razgovaram sa prijateljima, sa bilo kojom osobom, pa sam isključila svoj mobilni telefon. Inače, što se tiče promene avionske karte, odnosno leta, za to su bili obavešteni, na tome su bili obavešteni samo moji roditelji i taj moj prijatelj Blas, jer on treba da me čeka na aerodromu. Svi ostali misle da vi putujete tog dana kada je trebalo. Tako je. A vi tog dana isključujete svoj telefon. Tako je. I šta se onda dešava? Uveče, kad sam počela da se pakujem konačno za let 21. uključujem mobilni telefon i čujem, odnosno primam veliki broj poziva, uglavnom to su bile one govorna pošta je tad postala, mislim da to danas više ne postoji, nisam sigurna. Prijateljica jedna moja koja čujem da ćuti, svi su uglavnom prijatelji Španije, jedna mi se činilo da plače, ali nisam bila sigurna i na kraju čujem poruku mog prijatelja Daniela iz Barcelone koji mi kaže videli smo spisak putnika i da ti nisi na tom spisku, molim te javi se. I kako je to rekao, ja sam, uf, rekao, čekaj, ovde se stvarno nešto ozbiljno dešava, upalila sam TV,
Prva scena koju sam videla jesu zapaljeni ljudi koji padaju sa neba. I, znate, mislim, ja rečima zaista ne znam da opišem taj osjećaj, taj moment užasa gde ja takođe znam da sam ja trebao da budem jedna od tih ljudi, da sam ja trebao da budem na tom letu. Tada saznam, tada se zapravo mislilo da su svi preminuli. Kasnije se saznalo da, mislim, da li je 10-11 osoba preživalo, sad iskreno ne znam tačan podatak. I bilo je baš zastrašujuće. Javljam tada svim svojim prijateljima da sam živa, zdrava, da sam u Madridu, da mi se ništa ne dešava, da sam promenila avionsku kartu u poslednjem momentu. Tada je jedan novinar iz Srbije, jedan novinar iz Španije saznaje to, te vesti odlaze u medije. Međutim, u tom periodu je meni nekako bilo neprijatno da se zna da sam ja sad to kao predosetila, to mi nekako išlo. Niste to tada govorili? Nisam to tako, nisam voljela da govorim o tome, da. Tako da sam i zamolila novinare da u medije ne ide moje ime, već su išli inicijali, međutim, svi u Srbiji koji su mene poznavali u tom periodu ili koji me poznaju, mislim da je mali broj ljudi, oni koji su radili doktorsku disertaciju baš na Kanarskim ostrovima, pa su odmah povezali da je reč o mene, jel? No, to je druga priča. U svakom slučaju, 21. odlazim na taj let, drugi, jel? Znači, to je isti let, ali drugi avion, normalno, pošto ovog više nema. Ulazim u avion sa svojom avionskom kartom i stjuardesa me moli da sednem tamo gde su stjuardese, ne znam da li znate, gde se pozadi otvario na sedište, onako, na dole. Ja sam rekla, u čemu je problem? Pa ja imam svoju kartu. Da. Ona je rekla, ne, molim vas, vi ste jedina osoba u avionu pored nas koji niste član porodice žrtava koji su došli da identifikuju tela. U avionu su bili neki od spaljenih tela, jel, odnosno leševa, u onom delu za prtljag. Mi smo sedeli gore, bilo je onako zaista, ne znam, ne znam da nađem reči. Strašno jezivo. Strašno jezivo, mislim, to su reči koje bismo uvek upotrebili, mislim da ovo prevazilazi. I to, da. Prevazilazi to. I ono što je posebno onako filmski u celoj priči, a u isto vrijeme i zastrašujući, izaziva jezu je rečenica koju ste vi u medijima izgovorili na kraju svog, upravo svoje ispovesti, da ste se na kraju ipak sa nekim od tih ljudi vozili, odnosno leteli avion. Tako, ja sam uvek mislila, eto, moja sudbina nije bila da budem u tom avionu, moja sudbina nije bila da budem sa tim ljudima. To je bila rečenica koju sam ja često ponavljala, da bi ja nedavno, zapravo ove godine, 2023. shvatila da je moja sudbina i bila da budem sa nekim od njih. Mi smo leteli u istom avionu, oni dole, u delu za prtljag, a ja gore sa njihovim članovima porodice. Zahvaljujući upravo intuiciji i predosećaju ono o čemu su i mediji nakon ove tragedije koja se dogodila, koju ste vi srećom izbegli, preživeli. Mnogo se govorilo o tome i upravo su se te reči, pojam, značenje istih, o njima se mnogo polemisalo i govorilo, pa šta one predstavljaju, šta one znače? Evo, sami kažete i rekli ste na početku razgovora da svi imamo tu intuiciju, očigledno neko više, neko manje, ali ono što mediji povezuju upravo te pojmove vas, jeste i vaše poreklo peruansko, majka peruanka, koliko zapravo to ima veze i koliko, da li ste možda i ranije imali neka iskustva, verovatno i pre ove nesreće i tragedije, da ste predosjećali neke stvari u životu i da ste izbegavali te možda i nesreće ili neke teške, tužne trenutke u životu? Jesam, da. Mnogo toga sam videla u svom životu. Ne smatram to ničim posebnim. Nekim darom? Ne. Jel povezujete to sa poreklom, ono što povezuju mediji ili ne? Ne bih povezala ni sa poreklom kao što povezuju mediji. Mislim da to apsolutno svi mi ljudi na planeti imamo kao živa bića koja živimo ovde, jel? Mi često zaboravljamo na naš spoj, odnosno na to da smo mi priroda, jel? Da smo deo prirode. Sastavni deo, možemo videti životinje i ostale koji tačno imaju predosećaj kada će se nešto desiti, da li će to biti tsunami, da li će to biti zemljotres, da li će to biti neki smrtni slučaj u blizini i tako dalje. Ja sam posmatrala svog psa pre nego što je preminuo moj suprug koji je jako dobro osjećao šta će se desiti. Znači, mi to imamo svi koji živimo ovde, jel? Meni je zanimljiva Einsteinova rečenica, upravo govoreći o tome koliko nas nauka nam jeste pružila mnogo toga, to je svakako i neosporno, jel? Ali opet, oni koji slepo veruju nauci, žele nekako da sakriju ovaj deo
sobstvene ličnosti, odnosno sebe. Zašto? Ja sad to ne znam i ne mogu dati adekvatan odgovor na tako pitanje, ali njegova rečenica jeste, probat ću da ga parafraziram, ne mogu da citiram, a to je da je intuicija zapravo naš glavni dar, Božji dar, a razum je samo naš sluga. I mislim da je to nešto što uglavnom u naučnim krugovima se zaboravlja. I sami ste na početku rekli, ja radim kao univerzitetski profesor i tada je baš upravo iz ovog razloga neki od kolega su mi rekli, jao, nemoj da pričaš o tome da si predosetila, znaš, ne ide ti to u prilog. Malo je to upravo kao zato što, kao što kažete, nauka i intuicija nekako ne idu u istoj rečenici, da. I često su i skeptični upravo ljudi iz tih naučnih krugova kada govorimo o predosećima, o svemu onome što nije naučno utemeljeno. Vi dokazujete suprotno, rušite sve te predrasude, ali sigurno na početku bilo teško da izbegnete te komentare i da upravo, kao što ste rekli, poslušate njih, da ne pričate. Kada ste se oslobodili tih stega i rekli, mogu da budem i jedno i drugo i da budem neko ko je širok za te osjećaje unutrašnje, a do isto vreme neko ko je univerzitetski profesor? Pa, iskreno, ja sam uvek nekako pokušavala da negujem jednu i drugu stranu, jel? Kao što sam uvek pokušavala da negujem i svoju perunsku i srpsku stranu. I sve te neke, nazovimo opozite, koji zapravo uopšte nisu opoziti, nego su u tandemi, jedno bez drugog zapravo ne idu, jel? Ta jedan period, naročito mislim da je to period izrade moje doktorske disertacije, je bio skroz u nekakvim naučnim definicijama i uopšte sećam se mog mentora kome, kad sam ispričala ovo mentoru u Španiji, da mi je rekao, pa dobro, zvali bi mi to intuicijom, znaš, i meni se dešavaju neke stvari, kroz snove vidim nešto, ali nećemo baš o tome. Aha. Toga se sećam, jel? To je onako bilo zanimljivo. A kada se vratimo na ovo što me Miloš pitao, čini mi se da li ima veze sa peruskim poreklom. Kažem, ne bih rekla da ima veze, ali bih spomenula jednu drugu stvar, a to je da u Peru, kao i u cijeloj Latinskoj Americi i u nekim, naravno, i u Africi, Australiji i tako dalje, mestima gde su ostala ta autohtona društva i dalje u svom izvornom obliku, znači onako kako smo i mi ovde nekada bili, s religijom koja je animistička religija, koja je takođe bila i na Balkanu pre dolaska hrišćanstva, oni itekako neguju taj kult jače duhovnosti, odnosno, hajde da nazovemo intuicije i razgovore sa, mada oni to posmatruju na drugačiji način, sam reč animizam govori govor sa duhovima, jel? Duhovima životinja, biljaka, reka i ostalo. Tako da u plemenima Perua, pre svega Amazonije, o tome mogu više da govorim zato što zapravo potičem odatle više nego sa Anda, jel? Zaista se neguje celokupna ta animistička religija, baš u, kažem, u izvornom obliku, nakom obliku kakva je bila od kada je sveta. Dakle. Je li zato onda možda je to i pojačanije kod vas? Verovatno i mi osjetimo neke trenutke u životu i gledamo da ih izbegnemo ako su loši po nas, a one dobre, jurimo njima u susret. Ali verovatno je to pojačanije kod vas, eto, mi to tako poezom i sami kažete, da se malo nekako drugačije to i gleda upravo na sam pojam i intuiciji tog predosećaja, nekako su koreni drugačiji, odnos je drugačiji prema njima. Ali hajte, dajte nam još neke primere. Evo, mi smo pomenuli ovaj koji ste srećom izbegli, koji je tragičan bio, nažalost, za sve ove ljude koji ste se našli u tom trenutku u avionu pre 15 godina, ali ima je verovatno i nekih drugih vaših ličnih primera. Da upoznamo gledalce, da im pokažemo da negde možda mogu da osete neke stvari kod sebe, da probude možda ako nemaju tu intuiciju. Verovatno je bilo nekih primera još, nekih ličnih za vaše članove porodice. Jeste, uglavnom je bilo kroz snove. Pa sad, mislim da će to malo prejako zvučati za gledalce. Eto, opet i ja imam tu predrasudu koja mislim da je zaista bespotrebna. Ali da, recimo, kada je moj otac bio u kliničkoj smrti 2006. godine, ja sam videla kroz san, ajde tako kažemo, komunicirala sa njim. Niko nije znao da je on u kliničkoj smrti jer je bio tek operisan i bio zaista u jako dobrom stanju. Mislim, izlazio je iz anestezije. Znate, već kad se izlazi iz anestezije, svi smo malo pospani, on je dao znak da je dobro. Mi smo išli da ga postavimo u šok sob, kaže mi, moja sestra, majka i ja. I vraćamo se, odlazim zapravo kod moje majke u kuću i tada mi se pojavljuje on,
koji mi govori da je izašao iz tela i da je moja njegova majka, koja je moja baka, koja je preminula 6 meseci pre toga, došla po njega da ga vodi. Tada ja i čujem neki razgovor između moje bake i njega, koji mi je bio onako stran, da bi se posle postavilo da to što sam čula, što na tom svesnom nivou nisam znala, je apsolutno tačno. Izlazim iz tog sna ili iz tog stanja, proširenog stanja svesti. Opet tu možemo da se vratimo i na ove animističke religije i proširena stanja svesti. I kažite nam kako da to prepoznamo, ako već možete usput. Naravno. Ovo je samo da završim za ovo. Ja sam rekla tada svojoj majici da sam to videla, da je on rekao da izlazi iz tela, da ga moli da ga vratim i tako dalje. Međutim, ona meni rekla, nije, to je samo stres, smiri se, sve u redu, tada nas zovu iz kliničkog centra, da nam kažu, odnosno urgentnog centra, čini mi se da je tamo baš operisan, u okviru kliničkog centra, da nam kažu da su mu svi organi otkazali i da je on u kliničkoj smrti. Mislim, to je jedan od primjera. A mnogo ih je. Jako puno, da. S tim što, kao ja, kao i svi ostali, ne slušam uvek, nekad mi je draže nešto drugo što bih ja volela. Ali mislim da treba svi da pratimo taj unutarnji osjećaj i ako nekog više zanima ova tema i takođe iz neke naučne perspektive, mislim da preporučujem dela Karla Gustava Junga, pre svega. Mislim da je, čak njega smatram nekim savremenim, pa sad bi rekli moderno šamanom, jel? Ako možemo tako da kažemo. Ali tu su naravno i svi ostali, svakako i Albert Einstein u svim svojim citatima i govorima o svom delu zapravo govori upravo o slušanju sopstvene intuicije i svojih snova. Da li se plašite samo kratko za kraj kada ne poslušate svoje osjećaje i kažete ovaj ne bih da pratim ili se prepustite zaista i onda kažete na svoju odgovornost? Pa kako kad? Kako kad? Da, zavisi. Ali nekad je lakše da ih ne poslušate sve. Nekad je lakše, nažalost. Hvala vam mnogo na ovoj iskrenoj priči i možemo sledeći put da govorimo i o peruanskom